Pozdrav svima! U današnjem klipu ćemo odraditi jednu temu koja je jako zanimljiva. To je filter, improvizovani filter za vodu. Pošto nam je voda najbitnija za opstanak, znači u prirodi, moramo naučiti neke stvari kako da pomognemo sebi što se tiče vode. Znači, ne možemo, kao što ljudi misle, zahvatiti u potok. U današnje vrijeme nekad je to moglo zahvatiti, znači, vodu iz potoka i piti odmah. To zaboravite. Možete, naravno, da uradite to i završit ćete u bolnici u najboljem slučaju. O najgorem slučaju nećemo ni pričati. U današnje vrijeme postoje razne stvari, kao što su, recimo, ove tablete za prečišćavanje vode. Znači, na nekih litar vode ide jedna tableta, znači čekate 2 sata i vodu možete da pijete. Naravno, ta voda bez filtracije neće imati neki ukus lep. Znači, zato što u vodi ima razna prljavština, digne se mulj, digne se, znači, brdo nekih stvari koje su ljudi bacali u vodu, a i u prirodi što se dešava, znači, razna prljavština koja se sliva s ovih padina i upada u potok, znači to ćete popiti ujedno, nećete se razboleti zato što je ova tableta ubila sve žive organizme koje se nalaze u vodi. Zato mi koristimo pre tablete, naravno, ajde da kažemo i ovu stvar, ovu tabletu nećete imati uvijek sa sobom, znači nju ćemo sad skloniti, nije nam potrebna. Govorit ćemo o filteru. Znači, uradit ćemo onaj improvizani filter, znači, filtracijom uništavate, znači mehanički čistite vodu, ali nije voda, znači, spremna za piće. Posle te filtracije prokuvavamo vodu ako nemamo tablete. Kuvamo, znači, nekih 5 minuta da, znači, voda ključa i tad smo ubili žive organizme, znači, koje golim okom ne možemo da vidimo, ubili smo u vodi. I tad možemo koristiti vodu za piće, znači, bezbedno. Nemojte, znači, gledati, ljudi pričaju filtracijom da možete, znači, očistiti, prečistiti vodu, ali uvijek će se provući tu neki živi organizam koji je golim okom nevidljiv, koji će vam napraviti karambol u stomaku. Ja vam ne bih preporučio da dođete u tu situaciju da, znači, negdje ste u prirodi daleko od civilizacije da vam se to desi. E sad ovako, da pređemo na stvar. Sada ćemo uraditi taj improvizovani filter. Znači, filter pravimo kao osnovu, koristimo jednu flašu. Znači, plastičnu, bukvalno flašu možete naći bilo gdje. U prirodi, u današnje vrijeme, nažalost, se nalazi svugdje oko nas. Pa i u potocima, rekama, jezerima, šumama, planinama. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Znači, bitno je da ima i čep. Znači, idemo ovako. Prva stvar, znači, sečemo gornji dio, u stvari donji dio flaše. Znači, to nam je otvor kroz koji ćemo stavljati, sad ću vam reći šta ćemo stavljati, znači, unutra. Prva stvar, znači, koju stavljamo na dno i posljednja stvar, znači, pred otvor će biti zavoj. Znači, zašto koristimo zavoj? Zato što nam je dostupan u našem kompletu za preživljavanje. Znači, sad ćemo to uzeti ovako. Njega morate imati u svom kompletu za preživljavanje. Pogledajte ovu stvar, jako bitno. Znači, nagurajte unutra. I ovaj deo ćemo isto iskoristiti. Jer filter je bolji što više slojeva ima. Znači, idemo. E sad, pogledajte. Naredna stvar
Koristit ćemo, znači, ugalj. U suštini bi trebao da ide aktivni ugalj, pošto ga mi u prirodi nemamo sa nama, možemo koristiti, znači, ugalj od drveta. Znači, naložite dobru vatru, izmrvite ugalj, ne mora biti baš, znači, kao prah, ali da bude sitniji. Znači, stavljamo njega. Njega koristimo zbog svoje propustljivosti. Znači, ove sitne, kroz njega pukotinice, što vidite, znači voda prolazi kroz njega i filtrira se, čisti se. Znači, napravite jedan sloj, znači, sa ugljem. Inače, ovakvi filteri se rade u svim poznatim armijama sveta. Kao improvizovani. Evo je naredna stvar, znači ugalj. Prelazimo na pesak. Znači, pesak koristite što sitniji. Ako nema, može, znači, pesak iz potoka ili reke. Kao što možete vidjeti, već imamo tri sloja. Nastavljamo dalje. Koristit ćemo, znači, krupnije kamenje. Kao što sam rekao, krupnije kamenje. Naredna stvar, znači, koju koristimo, koristimo travu. I posljednja stvar, znači, koristit ćemo kao površinsko za uklanjanje najkrupnije nečistoće, lišće. To bi bilo, znači, to što se tiče slojeva koje smo koristili za filter. Znači, još nije gotov. Koristimo, znači, nož da bi izbušili dve rupe, da bi filter imao svoju primjenu. Znači, morate napraviti ovako. Znači, ovako kako sad stoji, možete zakačiti na drvo i, znači, sipati vodu. Ali još nije to gotovo. Posljednju stvar koju radimo, znači, bušemo dole par rupa
gdje će voda prolaziti. I naš filter je gotov. Sada ćemo pokazati kako to funkcioniše. Idemo sada da zakačemo na drvo. Kao što možete vidjeti, sad smo sve spremili. Znači, postavili smo na drvo. Znači, u našem kampu bi ovako to izgledalo. Postavljali bi filter, bio bi statičan, znači na jednom mjestu, i bio bi spreman za upotrebu. E, sada ćemo pokazati. Ovo je voda iz ovog potoka, pogledajte. Kakva je? Znači, prljava voda. Znači, ostaje nam sad, kad smo sve to postavili, ostaje nam da ovu vodu koja je prljava, znači potočna voda, pokušamo da pročistimo. E, sada ovo smo ovdje malo više. Dobro. Jeste vidjeli koliko dugo treba, znači, vodi. Znači, ovu prvu vodu nemojte piti iz razloga zato što će se pročistiti ovaj deo, znači, koje je bilo malo fine ove prašine. Znači, pustite malo i onda ćete koristiti. Znači, sačekajte nekih minut. Znači, poenta cijele priče je da ovako sporo ide. Ne sad da spičite odjednom sve da vam izađe, to ne može znači da bude filtracija. Znači, ako brzo ide, to nije to. Poenta cijele priče je da polako, postepeno, znači voda prolazi kroz sve slojeve i da se tako filtrira. Znači, možete postaviti dole. To bi bilo to što se tiče filtera. Znači, naredna stvar, ostaje prokuvavanje ove vode koju dobijemo u posudi, znači, posle filtracije. I to bi bila ispravna voda za piće. Znači, to bi bilo to što se tiče ovog filtera. Mi ćemo se vidjeti u narednom klipu. Pozdrav svima.